Šta je meditacija? Meditacija je mesto na koje odlazim da ja budem ja. E sad, ko sam ja, šta sam ja, je pitanje do koga bi svako trebalo da dođe sam. Ali ono što je značajno jeste da na tom mestu u meditaciji jasno vidim šta nisam ja. Mogu jasno da vidim da ja nisam ta neka misao koja mi se vrzma po glavi ili ta neka situacija koja me trenutno opterećuje pa zato i čini da se osjećam ovako ili onako. Meditacija ima svoje faze, pa tako u početnoj fazi meditacije vežbamo pažnju. Jednostavno naučimo da opažemo te misli koje dolaze i odlaze, vremenom naučimo da se ne lepimo za te misli, da ne pravimo konstrukciju ili, ja volim da kažem, ceo film oko jedne misli. Zatim to isto radimo i izvan meditacije u svakodnevnom životu. Ovo je samo jedan od benefita meditacije.